Dobro, došli na još jedan Sigma Coaching Call. Dobar dan. Dobrodošli u još jednu ludnicu na sljedećih sat vremena. Ovako, Luka kaže zanimljivu stvar, kao blame sa drugarima i slušam kao koli u fazonu, ono, oni su u fazonu kao brate, si lud, kao koji, jel stvarno kao gledaš to sad, kurac, palac, ovo, ono. Ja sam u fazonu i takva reakcija okruženja je nešto što je suštinski potpuno normalno. Znači, ono kao drugari koji su u fazonu skeptični dosta i to sve. To je okej. Okay. Skepticizam je uvek okej. Okay. Ono, uvek kad neko kenja, pogotovo online, kada neko sere, to je sve u redu. Ono što je meni fascinantno, da u celoj ovoj priči, zamislite vi sad ovde, vi vidite da se ja nešto cimam, vi biste ono, lupam sad, gomila vas bi bilo u fazonu ono da radi sa mnom, ne zato što sam ja car, nego zato što ja nešto radim, aj radimo zajedno, aj se cimamo oko nečega zajedno, aj ono uradimo nešto. Znači, većina vas na kolu, moja pretpostavka, makar nadam se da nisam potpuno prso i da sam lud, ali moja pretpostavka je da bi većina vas na kolu bila u fazonu da nešto sa mnom radi, nešto. Ono, u fazonu, neki projekat, da imamo saradnju generalno, da, ono, da mi pomognete sa nečim, da naučite od mene nešto, ako imate nešto da naučite od mene, ako ne, ono, makar da kao odradite neki, da, makar da radimo zajedno, makar da se cijamo u nekom određenom pravcu zajedno. Znači, svi vi na ovom kolu. A zamislite vi sad situaciju da me znate 28 godina. I znate me 28 godina, imate mi full access, u smislu potpuno pun pristup, ono, kao najbolji ortak si mi. I kao ono u fazonu, kao sad, blej, najbolji smo drugari, brate. Imaš pun pristup. Nijedan jedini ortak iz mog okruženja nije ono u fazonu u Sigmi. Ušlo je njih par, kao ono u fazonu, šta god, ušli su. Ali niko nije aktivan tu, jer da je aktivan to biste znali, to mi je ono fazonu drugar, zajebavo bi on mene, tamo pisao bi gluposti, aje bre, Tuljane, pošto me zovu Tuljan, aje Tuljane, jedi govna, šta sereš, brate, smiri se, ne znam ja šta, neko bi me tu zajebavo, nešto bi tu bilo, znali biste da mi je drugar tu. I onda sad vi, ne znam, možda živite u stvarnosti gde kao vam je normalno da ste vi na ovom kolu, ali morate da shvatite, kaže Nenad, retko ko koristi prednosti koje ima. I ajde da, ajde, okej, okay, ja jesam prednost, to je legit tako, stvarno, to je tako, jebi ga, to imam muda da kažem za sebe, zato što imam, brate, dela koja stoji iza toga što govorim. Ali ajde kažemo, jebeš prednost, nego prosto da imaš drugara sa kojim možeš nešto da se iscimaš, nešto da radiš. Prosto da imaš drugara kom kad kažeš, e, aj probamo ovo, da on uvek kaže da. Znači, fore što ću ja uvijek reći da, zato što sam taj lik, uvijek ću reći da. I makar to da iskoristiš je nešto što bi trebalo da bude značajno, pošto to nije često. I sad opet, vi ste ovde svi, to je vama potencijalno normalno, kao šta, ja učim, kao ja se cijam. Morate shvatiti da ste vas, evo, koliko 20 i nešto ljudi, ekstremno retka pojava. Ekstremno retka pojava. Na ono u fazonu unique, biseri. Ono, nema! Diamant! Wes Watson kaže hire for attitude, train for skill. Znači, hire for attitude, train for skill. Vi svi imate attitude. Zašto? Zašto ste ovde? Kogod je konzistentno ovde, kogod je u stanju da prima negativan feedback, kao što sam Dejana usro prošli put, jebo Dejane mater u pičku, stvarno strašno, ovaj... Ako ste tu, ako ste konzistentno tu, samo ste tu, vi ste već jako, jako, jako diferencirani u odnosu na ostatak tržišta. Zato što ste prošli 3000 filtera, koje možda uopšte niste svesni, zato što su ti filteri sastavni deo vas. Vi ste prošli 3000 filtera, vi ste prošli to da ste pronicljivi. Vi ste prošli to, u smislu, pronicljivi ste zato što čitate informacije koje sam davao, a niste emotivno trigerovani. Druga stvar, imate racio, izuzetno jak, zato što lično izgovaram namerno rečenice tako da isprovociram. Vi ste bili dovoljno emotivno racionalni i stabilni da biste procesuirali te informacije kao informacije, a ne kao nešto što će da vas trigeruje, oko čega ćete da plačete kao pičkice. Znači,
Samom činjenicom da ste na ovom pozivu, vi ste već mnogo drugačiji odnosu na ostatak tržišta. Danas sam pričao sa Milošem i Markom na kraju, kako se zove, radnog dana, o tome koliko je, ako si moralan na poslu, ako radiš, ako daješ sve od sebe konstantno na poslu, ako daješ uvek sve od sebe i ako si ekstremno dosledan svoje reči, što su dve veoma jednostavne stvari, daješ sve od sebe, niko ne kaže daješ ono što daje najbolji montažar na svetu ili daješ ono što daje, nego ako daješ sve što ti možeš, ako daješ svojih 100% svaki dan konzistentno i ako si, brate, dosledan svojim rečima, u smislu ne pričaš gluposti, nego, brate, uradiš to što kažeš da ćeš da uradiš, ti si bolesno redak. Ono, what the fuck, zašto nema više ovakvih ljudi? Znači, tebe će da se šefovi drže kao malo vode na dlanu. Oni će se plašiti da odeš. Znači, oni će se plašiti, bit će preneraženi konceptom da odeš. Vuk Džukela sa 15 meseci života, on nešto tu sere, ima neke štandove, ovo ono, kao u prodaji od 7. godine. Jesi ti normalan? Pa koji šef, razumeš? Hire for attitude, train for skill. Njemu je poenta samo exposure, da on sebe ekspozuje tržištu, da tržište zna za njega. To je poenta, zato se mora raditi outreach. Zato što vi ste već pobednici, samo što ne radite outreach. Znači, ili možda neko nije pozicionirao sebe u to da zna neki skill dobar i to je to. Ali vi, ako konzistentno slušate ovakve ideje, jer moje ideje su jako dosadne ideje, evo ga, kaže, urade outreach, odlično. Video outreach. Odlično, dobro, odmah prenerazio sam se na sekundu, bio u fazonu outreach, stalo mi je malo. Znači, sama činjenica da ste ovde već, znači, ono, bolesna. I zato, nemojte neozbiljno da shvatate. Opet ponavljam, nemojte da stvari vezujete za mene, zato što ja sam samo čovek. Ja sam degen, ja sam spavao pre ovog poziva. Ja sam ono, ja se umorim, ja, brate, nekad zablejim, ne radim. Nemojte da vezujete ovu grupu za mene. Vezujte za principe za koje se ona zauzima. Znači, principi za koje se zauzima su ta neka radna etika, opet, ne ono hustle porn, ono, moramo da se mučimo i to je dobro, super, trči David Goggins challenge, plači, ja, razumeš, ne. Nego ono u fazonu, aj brate, živimo normalno lep život, brate, da ne budemo debili i to sve. Znači, čuvajte to kao malo vode na dlanu. Zato što nećete, a zašto kažem nećete, to je data driven, brate, konstatacija. Kad kažem nećete, živim u centru Beograda, probao sam, znam ceo Beograd, znam sve ljude u Beogradu, znam 2,5 miliona ljudi u Beogradu, znam sve vršnjake, znam, brate, ekstremno sam dugo, ja sam bio ekstremno dugo osoba koja mnogo izlazi, koja mnogo pije i zajebava se i to sve. Radio sam sa svim i svakim i družio sam se sa svim i svakim. Imao sam ogromne krugove društva, ogromne, ono u fazonu stotine ljudi i kao ono naučnici kažu možda imaš u isto vreme 150 prijatelja, ja sam verovatno imao maksimum toga i imao sam maksimum i više možda. Znači ono, to je, napravi se žurka, tu dođe 150-200 ljudi, ono u fazonu kao, ne znam, utorak. Znači, nisam nailazio na ljude prosto koji su spremni da idu toliko dugo, toliko daleko. Zato što je poenta, pojavi se tu neko koji će 2 meseca da se iscima, koji će 3 meseca da se iscima, ovo ono, ali nisam naišao na ljude koji će da idu dovoljno dugo. Znači, pojave se s vremena na vreme tu ljudi. Jednog lika mi je najviše žao, to mi je ono, brate, bromance koji se slomio zbog riba jebenih u pičku materinu, jebale pičke nas, jebale u dupe nas, jebale pičke, ono, strašno, depresija, brate. Imao sam lika sa kojim sam vibe poklopilo se potpuno, bio je taj lik koji je spreman da ide daleko i onda smo se, naravno, imali smo isti ukus za ribe i onda su se izdešavale situacije sa ribama i jebg, brate, ono. Sranje, ali nauči čovek. Ono, tragedija, ali nauči čovek. Svakako, kaže Luka,
kaže Luka kao ono, kao da neku šancu. Ne daju oni šancu. Veruj mi da ne daju šancu, zato što bili bi zaintrigirani. Znači, svaka osoba kao što smo mi, Luka, bi bila prosto zaintrigirana konceptom. Čekaj. Drugar mi je trenutno na Bleji, a bira da na Bleji vadi slušalicu, trpa uši i sluša neki call o nekom coachingu. Koji kurac? Svaka normalna osoba, a normalna u smislu, svaka nenormalna osoba kao što smo mi, bi morala da bude zaintrigirana tom konceptom te situacije. On u fazonu, čekaj brate, stani, šta, kakav je coach, šta kurac? Na, gde je coaching? Bukvalno šta, čekaj, Zoom, šta? Šta ti slušaš, ne razumem ništa. Apsolutno su bila, jeste, pravo si, samo glupo neka ta tehnička pitanja i šta se dešava tu. I sada, znaš šta sam primetio, to su isti ljudi. Evo ja, na primjer, ja kad sam bio u osnovnoj školi, volio me dupo da čitam lektire i ta sranja, dobio sam 13 godina knjigu, brate, neku 14, kao odrastanju nešto, kao puberte tamo. Da. Brate, ja sam to je bila prva knjiga koju sam pročitao sa namjerom da nešto naučim. Da. I to je jedina knjiga koju sam ja zapravo pročitao u tom smislu da ja neko znanje povučem iz nje. Posle toga sam pronašao Robert Kiyosakija i onda sam ono, ušao na taj, brate, spiral, ono što ti da. Kažeš, ti si odlomio od 18. godine. Da. I ljudi ne kapiraju moment da sam ja toliko znanja digestovao u toliko, brate, različitih stvari, da bilo koji filter drugog čoveka koji je prošao još 40% više od mene, duplo više, nije bitno, je ozbiljan value, to je ozbiljan ono value for money, for time, ozbiljna priča. Znaš, ne moraš da polaziš sva to da pročitaš knjigu, brate, neku, počeo sam sanja knjigu 200 strana, brate, naučio sam dve stvari iz nje i to ono, jedva. Znaš, izgubio sam vreme na tome i tako dalje. A ovde dobiješ to na kašiku, bukvalno. Da. I to je pogotovo u kombinaciji sa tom pojavom, da ti kao, da tebi to... Nešto što ti je toliko stalo do toga da ti biraš u toj Bleji da posvetiš, ne znam, ono, uletiš nekad na 15 minuta, nekad, brate, ostaneš ceo što god. Ti bira, to bi normalnu osobu bi zaintrigiralo to u smislu, čekaj bre, šta je ovo, koji kurac, razumeš? I onda je to ono, nemojte da čekate ni na kakve partnere, ni na kakve prijatelje. Postoje gomila ljudi, i ja sam isto napravio, braćo moja, tu grešku, pa... Hoćeš da se upartneriš zato što misliš, to je kao kad ribu tražiš, a misliš kao sad kad budem imao ozbiljnu vezu, to će kao da me sredi. Ili kao treba mi partner da bismo krenuli ovu priču, znaš. Zato svaka osoba, evo zapamtite ovo, svaka osoba koja mi priđe sa pričom, baš sam sa drugarima, odmah znam da je to loše. Momentalno. Drugo je kad mi dođe neko... Ima 30.000 evra mesečno i on je sa drugarima. Onda ću ja njega da pitam neke stvari, a ne on mene. Ali generalno, svaka osoba koja mi priđe sa pričom da će on sa drugarom ili prijateljem ili bratom ili ovim ili onim da krene nešto, nemaš ti šta kućo da krećeš dok nisi ti sebe sam sredio. Ako ti, ili evo, imam na primjer direktora koji me pitao, a to mi je najbolje. Pita me, evo vam, samo sekundu da malo popizdim. Znači ovako, imam lika koji mi piše u DM kao savet, znaš. On mene piše, pita za savet i okej, savet, cool, ja dam savet svoj. On me odjebe u tri pičke materine, ono u smislu ništa mu ne znači. Zašto? On me pitao za savet, brate, imam taj biznis plan i treba da skupim 30.000 evra. Kako bi ti... Kao, koji je tvoj najbolji način da skupljaš investitore i investicije, generalno kao, pošto mi kao biznis plan kida? I momentalna reakcija u fazonu, ko si ti da tražiš pare? Odakle ti jebena ideja da ti zaslužuješ pare bez da si ih već zaradio? Znači, ti, ako si ti toliko sposoban... Ti ćeš da, ja ako sam sposoban, ja ću da dođem i da kažem, Dimitrije, vidi ovako, pravim 10.000 evra mesečno. U posljednjih 6 mjeseci sam ostvario progresiju od 1.000 do 10.000 evra mesečno. Moji klijenti nisu izašli iz firme, ni jedan, svaki kojeg sam klozovao ostao u firmi.
kako bih ostvario profit od 30.000 evra, potrebna mi investicija za godišnju platu za još dvoje ljudi u iznosu od 20.000 evra. Da li bih hteo da učestvuješ u toj investiciji i da dobiješ equity u firmi toliki i toliki na sljedećih toliko godina i to sve? Izvoli, brate, izvoli fakture, izvoli račun firme, izvoli uvid u financije, izvoli sve, pravim pare. Ajde da pravimo pare zajedno. Ali ovaj dolazi i kao on ima neki svoj biznis plan. Kako ja da dobijem pare? Buraz, ti da umeš da praviš pare, ti bi pravio pare. Toliko je jednostavno. Ti da umeš da praviš pare, ti bi pravio pare. Znači, ne treba, njemu ne treba to. Isto tako i za partnera. Nemaš ti šta da razmišljaš o bilo kakvom partneru dok nisi ti svoju guzicu i svoje dupe prodao za više od 3, 4, 5, 6, 7, 8, 90 hiljada evra. Nemaš ti šta da razmišljaš o nijekakvim partnerima. Fokusiraj se na svoje dupe i na svoj rast. Pusti partnere. Partnere, ne umeš ti ni da proceniš ko će biti dobar partner. Nemaš dovoljno iskustva u poslu da bi znao ko će biti dobar partner. Ja znam tačno da procenim. Mogu u roku od 30 sekundi da znam ko je dobar partner. Mogu tačno da znam ko je dobar partner. U 30 sekundi mogu da procenim ko će tačno biti dobar partner. Zato što, brate, moraš da prođeš ta govna, moraš da prođeš ta iskustva, moraš da prođeš to poslovno, moraš da radiš sa dovoljno ljudi kako bi stekao profile, mentalne modele toga ko se kako ponaša. Tako da nemojte da čekate nikada nikoga da krenete da radite svoje priče i fokusirajte se na svoju guzicu i ne tražite nikakve izgovore da bi počeli da jebeno radite. Nego samo, brate, odradi ono što znaš da treba da uradiš i to je to. Jednostavno nemaš izgovora, brate, drugačije. Ogine Vukoviću, brate moj, Jesse Sokole, Ostrogati, je BNT ugovor. 400 eura prvi sajt prodat. Odlično, jel su legle pare? Treba da mi legnu prvog, to je momak iz komšiluka koji ima website. Ništa nije prodato dok nisu pare na računu. Nemoj da se hajpuješ, debilu, posle ćeš da se razočaraš i da plačeš. Šeti se, jadan! Znači, čekaj, polako. Super, odlično, znači 99% ti imaš pare. Ali nemaš 100, jel me razumeš što ću ja kažem? Da. Znači, nemoj da se hajpuješ, zato što došao si opet sa hajpom. Ne troši energiju na hajp. Jer, veruj mi, brate, dva dana, evo ti, posljednja stvar, pazi ovo, na kom nivou su mene klijenti izjebali? I to potpuno je, uopšte ih nisam optužio za to, zašto to tako ne funkcioniše. Došli su mu, trebalo je da idem, znači, našao sam full organizaciju, trebalo je da se ide u Split na snimanje na 4 dana, brate, potvrđeno sve, ide se u Split na 4 dana, idemo na brod, na jahtu, briefovan sam sve, rezervisao sam opremu, zvao sam ljude, sve, zvao sam dodatne ljude koji će ići sa mnom, organizovao kola, sve, 3 dana pred put, ups, izvini. Znači, ono, takva vrsta, i klijent je bio Tommy Hilfiger. Razumeš? Znači, nije ono sprdnja, nije kao da me neki tamo retard izjebe, nego je klijent bio Tommy Hilfiger. Polako, pričaj mi sad detalje, šta se šavade? Pa ovako, to je jedan autoklub iz Crne Gore koji je otvoren prije jedno 2 godine i vidio sam neđe na Instagram kako su oni tražili web dizajnere da im ono kao, da vide nekog ovo ono ko bi mogao to da odradi. I igrom slučaja, momak koji živi bukvalno 33,5 koraka od mene je menadžer tog kluba. I ja, ukoliko sam poslao poruku, toliko se taj momak meni javio privatno s vama na telefonu, e, Ogi, vidim, radiš sajtove, ono kao, ajde pošalji ti meni to što si radio do sada pogledam, pa kao da vidimo da se dogovorimo da od ono. I ja rekao, hajde, ono, u najgorem slučaju, ako im se ne svidi moj dizajn, ja sam poslao i Nikolin, ono, rekin. Da. I rekao, pa ajde, koji god prođe, ono, meni je sasvim okej, ono, legit, kapiraš, da kaže, imam lika koji radi sa mnom, a radim ja, pa ono, evo vam dvije vrste dizajna, vi vidite, ono, kako vam šta leži,
I oni su rekli oba, ono, dopadaju nam se, dobro to izgleda, ono, kao koja bi bila cijena. I ja sad, ajde, ono, kontam, pade mi prođe, ja sam rekao 400 eura domen i ruke, ono, sve ukupno kao da bude za izradu sajta i domeni hosting godišnji, 250 eura za meni, kao domeni hosting 150 dolara. I ništa, pitali su me, je li njima okej, okay, da, ne je li njima, nego je li meni okej okay da oni meni daju pare kad im budu članarine, zato što svakog prvog u mjesecu članovi kluba njima uplaćuju članarine na žiro račun i onda oni te pare meni da ono proslijede, kapiraš? I ono, pitali su me da li može to tako ili moram odma, jer ono, lik mi iz komšiluke rekao mi kao, ako treba mogu ti dati odma, ali ako ne, ono, kao u fazonu, značilo bi nam danas sačekaš do prvog, jer ono, kao ližno članarine. I ja sam već bio fazon, ono, ajde da ne ispadnem nesoj kad ga već znam i ovo i ono, ajde rekao da ih puštim do prvog. I ništa, onda sam ja radio na tenan, evo zadnjih dva dana sam radio sajt i što se mene tiče, ja sam to donekle sve završio pa sam htio to čisto ono, sa vama da podijelim da vi vidite kako to izgleda i slično. Dobro, a desi do sad? Kako, Johnny? Desi do sad? Pa radim ono klubu uveč od 8 sati, pa zato ne ono, bez prvih pola sata, od 7.30 od 8, ono, otprilike. A de, brate, de DM u mom inboxu povodom savjeta kako da naplatiš, da se profiliše klijent, ovo ono. Ej, jebi ga. Imaš moj broj telefona, Buras, bukvalno. No. E, to je, narode, sad opet obzervirajte grešku. To je nedostatak tvog, brate, nedostatak viđenja oportuniteta oko tebe. Zašto nisi... Nema kako, nemoj da imaš odgovor sada. Nisi me pitao ništa, nisi mi postavio pitanje, nismo profilisali klijenta, ništa se nije desilo. Mogao si neki feedback da imaš, razumeš, do sada. Sla, izvini, imam pitanje, mogu da se ubacim sad ako nije problem, što je ba da se vežem za ovo. Sad si, da kažem, zamerka ti je što si, kako se zove, rekao da ti se sad nije javio. A prošli put kad ti se javio, onda i tad je ispo problem. Kada je ispo problem? Ne, ranije ono kad si isto pominjao nešto. Ne, zato što da. Zavisi ko mi se javlja. Nije to Ogi, sigurno. Ogi, ja sam tebe smarao što si mi se javio nekad. Da ja znam, nisi. Zar nije bilo ono, kako se zove, imaš 5 minuta nešto, pa ti nisi mu se nešto javio, si ga otero u 3 lepe, pa... Ne, nije to, Johnny, sigurno, sa mnom nema šanse. Da, nisam. Imao sam, brate, na šta je fora? Imaju ljudi koji dođu na call i disrespektuju dinamiku toga da... Znači, gledaj, Ogi je ispoštovao dinamiku toga da, to je Hunter Money, da, njega sam oterao u tri pičke materine, zato što postoji dinamika kojom se ljudi obraćaju i kojom ti prilaze, postoji način na koji ljudi da ti se obrate, razumeš? Ti dođeš, evo ti, lupam sad, Stefane, ti si na kolovima posljednjih 57 puta, ti kad mi pišeš u DM, ja ću ti odmah odgovoriti, razumeš? Ono, u fazonu, neću uopšte ništa da te smaram što mi pišeš u DM. Ali kad mi dođe neki novi član u grupu i piše mu tamo, nemoj da mi pišeš u DM, i odmah mi piše u DM, onda duvaj kurac, iskoristit ću tu priliku da te napadnem zato što nemaš respekt. Ako ne dolaziš na kolove, to mi je po defaultu, to znači da nećeš savjet. Ako mi nisi na kolovima, nećeš savjet, boli te kurac, nego hoćeš da me drndaš, da ja tamo kucam jebena slova 75 sati i hoćeš da mi drkaš kurac i nećeš da, evo ti, sad malo pre ušao je onaj batica Kubura iz frustriranja, što nije na kolu? Ako mu je toliko stalo do informacije, što on ne pokaže meni respekt? To je samo nešto što, znači, zavisi iz koje pozicije. I, by the way, kao, cool je ta konstatacija, ajde uzmemo sad da ja sam smarao Ogija. Zavisi od trenutka do trenutka, ja ću vam, Stefane, nemoj da se zbuniš kad dam potpuno suprotni savjet sljedeće nedelje.
biraš adekvatan savet za sebe, biraš adekvatan savet za situaciju. Ja ne, trudim se, čak se i trudim da dajem kontrastne savete, zato što uvek postoji dva pogleda na stvari. Uvijek postoji dva pogleda na stvari. Jedan pogled na stvari je Ogi Kidalica. Nije hteo, brate, da se javi. Evo ti je pogled na stvari. Nije hteo da se javi, zato što je bio u fazonu. Brate, na onom pozivu kad smo pričali, jebo mi je mater, ima da, brate, dođem sad sa jebenim rezultatom. Ima, brate, sad da izađem, brate, sa rezultatom. Hoću da dođem na kol da se nešto desilo. Da nije, brate, odmah sam ti pisao DM, to, okej, okay. Ali ušao si, idemo, super. Znači, Ogi je možda sad pomislio, hoću da, brate, pripremim rezultat i, brate, sledeći, spiritualno je izveo tu vežbu toga da ćuti dok se ne pojavi sa rezultatom. To je potpuno legit, ali nije on glup. Ja prepuštam njemu kao pametnom liku da on proceni sam šta je i šta nije. Ja sam ovde uglavnom, gledao, ja sam ovde uglavnom da vam malo kontriram. Ja se trudim da nađem ugao iz kog mogu da vam kontriram. Zato što tebi suštinski ništa ne znači tapšanje po ramenu. Opet, i to je ono, način moje komunikacije je takav da dođe, jednostavno, vi ste čuli da ja psujem, urlam, jebem u mater, ovo ono, kurac palac. Vi otprilike znate koji je moj stil komunikacije, tako da nije kao da mi je došao neko ko je sad šokiran mojim stilom komunikacije i ja sam ga zajebao. Znači, vi otprilike znate kako ću ja da komuniciram i u pravu si, Stefane, dobro je što si konstatovao ovo. Dobro je što si konstatovao, zato što desi se da imam suprotne savete i desi se, evo kažem ti, pružio sam sad i perspektivu toga, potpuno legitimna perspektiva, da je Ogi prosto odlučio da, brate, ne pojavi se bez rezultata. Bum! I onda sam ja u fazonu, dobro buraz, ali ako je to neki deal koji je već u proceduri, već neko vreme, Dimitriju smo za jedan call digli cenu, brate, sa koliko si ti hteo, beše, Dimitrije? 300 sam hteo to da kažem. 300 na 500, eto, 200 evra smo mu zaradili. 300 na 500, 200 evrića, čiste zarade zato što je došao na kol. Da smo profilisali sa Ogijem, da smo evo, lupam sad. Ogi, ja mislim da si ti doneo dobru odluku. Slučajno, mislim, možda nije slučajno, ali čim su oni pomenuli da moraju da sačekaju da im stignu članarine, to znači da im je to zaloga ipak. I to znači da treba da ih sačekaš. Jer čim oni nemaju cash odma dostupan, evo ti za sajt, bum, to znači da cena veća od 400-500 evra bi, kako se zove, bila nešto što bi možda, ono, u fazonu, aj, ono, puno nam je, sačekaj, jebi ga. Ako oni čekaju članarinu da bi iskeširali sajt, to znači da će im verovatno biti puno, tako da desilo se da je ta odluka okej, da je podržavam. Ali, ono što hoću da kažem, Ogi, imaš moj broj, imaš moj broj telefona, buraz. Ja sam bio ozbiljan kada sam ti rekao, brate, da stvarno u tebi vidim, brate, jednog velikog čoveka, brate, i veliku nadu, razumeš? I ono, veliki, ogroman potencijal. Budi slobodno agresivniji generalno. Neću da budeš poražen nakon onog razgovora. Treba da budeš poražen naravno 5 dana, brate, ili šta god. Ali ne treba da budeš ultimativno poražen. Hoću da nađeš energiju da, brate, sa entuzijazmom i sa, brate, uzbuđenošću i sa voljom, slobodno lupam sad. Znaš da imaš mene u telefonu, brate, šta me boli kurac, poslaću mu poruku. Komu jebe mater, bre, nek radi, šta me boli kurac, imam njegov broj, iskoristit ću. Pa nek me otera u kurac, brate, ako ne znam ja, je to disrespect, ne, ali, brate, ja ću da pošaljem poruku. Ja bi sa zadovoljstvom bio bi srećan što vidim, brate, tvoju poruku, bio bi srećan što znam, brate, da si na svom, ono, da si dalje na svom putu, razumeš? Kapiraš što ću kažem? Nemojte to... tu ja pravim grešku nekad, Stefane. Tu ja pravim grešku nekad što toliko te izubijam, brate, feedbackom, da si ti posle toga poražen, ti ne možeš da se vratiš po još. A ja loše procenim koliko si ti spreman, brate, veliki zalogaj da progutaš. I to je moja greška. Znači, to je ono gde ja umem da napravim grešku. Dam ti toliko veliki zalogaj da si ti ono u fazonu, puna su ti usta, ne možeš da sažvaćeš, ne možeš da progutaš, ne znaš šta da radiš sa sobom.
A ja onda dolazim sa još jednom turom i trpam ti na to što nisi ni progoto, brate, i onda uzimam, brate, lopatu i guram ti u grkljen, razumeš, ono sranje, šutiram ti nogama feedback. Evo, momčilo, pretpostavka je da se smiješ na ovo. Jel tako, momčilo? To, evo ga, da. Jasno mu je o čemu pričam, pošto čovjek radi sa mnom. Kako se zove, ali da, ne želim, znači, ljudi, budite hladnokrvni oko katastrofalno negativnog feedbacka u vidu toga da prosto ne smatrate, znači, neka vam bude vatra pod guzicom, nemojte da ignorišete emociju ako, brate, vas nešto iznervira, zapeče onako pojačano. Iskoristite to kao gorivo, ali ne smete biti poraženi. Jer ta poraženost, radili su one, brate, radili, pa to je ona studija Jordana Petersona što pominje u kako se zove, za Red Lobstera. Da su davali, brate, onim Red Lobsterima endorfin, kad ima endorfin, sav se raširi, poveća i ide, brate, da kara i da tuče ljude. A kad izgubi borbu, onda je sav usran i onda izgubi sljedeću borbu. Znači, nemojte da upadnete u taj ciklus, mi smo ljudi, svjesna bića, nemojte da upadnete u taj ciklus da vam padne dopamin, kao što je Ogiju sigurno pao dopamin nakon, brate, takve doze negativnog feedbacka, sigurno ti padne dopamin, sigurno, brate, si ono polupan malo, mentalno, ali, brate, prekidaj taj ciklus odma i odma treba da se uđe u entuzijazam. Slušam, Ogiju. Posle onog tvog napušavanja, bukvalno što sam radio, otišao se okupam, trenirao, otišao na posao, nije ono, kažem ti, procesirao sam sve, ali to što ti kažeš, nisam ono bio u fazonu, e, usrao me Johnny, jebote. E, onda sranje, jebi ga, ja sam se nadao, ja sam se nadao da jesam, ja sam mislio da si ti tipa pet dana u depresiji, pošto bi ja bio. Znaš kako, vidi, ja sam svjestan da, gdje sam pogriješio, ja sam svjestan da si ti uradio to da bi meni bilo bolje šutra, ono, kad me prođe to neko stanje, a ja sam bio naravno ono izrevoltiran u smislu, e, Johnny te napušio, baš si jadan, ono, mogao si izbjeći to, zašto se nisi više cimo, ali nisam dopuštio da budem ono u fazonu kao, e, ajde, depresivan sam sad, neću ništa raditi, ono, ajde da se ubijem u sljedećih 10 dana i ono, kraj, kapiraš, ono, bio sam svjestan šta želiš da uradiš sa tim i ono. Ali šteta, možda je trebalo da budeš, ne znam, možda je trebalo da budeš, zašto meni je to baš bilo intens, kako se zove, fore što nekad, kako se zove, nekad vidim više u vama nego što vi vidite u sebi i onda je to, mene to, loše je kad mene, znaš što je fora, loše je kad mene pogodi više nego tebe, mene je pogodilo to što, brate, mene je pogodilo to, zato što, brate, se ekstremno nadam tome. I ako si ti tako olako, gledaj, ne osuđujem te, brate, nemoj da misliš da te osuđujem, nego i ovo je feedback, i ovo je feedback. Nekad treba da iskoristiš, Buraz, ja se sećam prošle godine zimus na skijanju Blame, u sobi, i brate, i nervira me što nemam para dovoljno, jako, ali je fora što si ti na skijanju, i ja sad imam i za restoran tu, i brate, Blame sa društvom, i u Bugarskoj sam, i zezanje, idemo, brate, sad na jebeno rebra u, brate, restoran, i kidalica, i sve top. Ja da sam živeo u trenutku, u tom trenutku, ja da sam se prepustio trenutku, kako ti kažu svi spiritualni vođe i ta sranja, ja bi uživao. Ja sam izabrao da sebi ne dozvolim to. Mislim da gomila vas završi kol sa tim nekim trenutnim osjećajem motivacije i onda je to. Mislim da ne iskoristite, evo ti si sad rekao, otišao sam na posao, nisam dozvolio. Ja sam mislio da si ti bio sjeban 5 dana, gledaj, čekaj, pusti sad. Nebitno je, sad i njima pričam, možda si ti integrisao to, sve god, šta god, super. To je tvoja stvar, to ćeš ti, brate, sam sa sobom, to ja ne mogu da procenim. Ti ćeš da kažeš, te ćeš da kažeš, nije ni bitno. Nije ni bitno što ćeš da kažeš, to je bilo je kako je bilo. Nego ja sad pružam i drugima priliku da prosto, da kada vas nešto pogodi, nemoj da pustiš da se osjećaš dobro. Nemoj. Zaustavi to. Reci stani, neću, brate, nije vreme da se osjećam dobro. Neću. Neću da se osjećam dobro sada. Biram da se osjećam loše.
To je ono što ljudi možda ne rade dovoljno. Ne treba ti, brate, saosećanje. Treba ti da se osjećaš loše dovoljno dugo, jer onda ćeš da napraviš takozvani emotional leverage. Jer to emotional leverage je koncept, na engleskom ću ga reći zašto sam ga na engleskom čuo. When the pain of making a change becomes less than the pain of staying the same. Znači, kada te bol toga da se promeniš postane manji nego bol toga da ostaneš isti. Ali kako to postižeš? Pa tako što bol toga što si danas takav kakav si postane dovoljno agresivan, da jednostavno moraš da se promeniš, da je taj bol promene manji od bola da ostaneš isti. Naprimjer, tvoja riba popuši kurac tvom najboljem drugaru. Znači ono, vidiš snimak kako on jebe usta. Vidiš snimak toga i u vazonu si, boli te da ostaneš sa njom, i ti si znao da je ta veza pred raskid, na primjer. Čim je došlo do toga, najverovatnije je bila veza pred raskid. Ti si znao da je ta veza pred raskid, ali ti je bol promjene bio manji od bola stvarnosti. E sad kad je popušila tvom drugaru, sad je bol stvarnosti veći nego bol promjene. I onda ćeš ti da se promeniš. Znači, nemojte sebi da dozvolite nekad da se osjećate dobro. Koji kurac? Znači, veštački nekad davno sam pričao o tome, veštački proizvedite obsesiju novcem. Jer čim nemate pare, ako nemate pare, niste opsednuti novcem. Moja preporuka je da postanete opsednuti novcem. Pa da, ja nisam opsednut novcem, mene novac nije toliko. Postani, nemoj da čuti, jo, čuti. Postani opsednut novcem. Postani veštački, ostrog, brate, Bog me čuva, ja sam dobar, brate, meni ne trebaju pare. Čuti! Postani opsednut novcem, umukni, čuti, namjerno. Lako ćeš za 2 godine samo da shiftuješ mozak. Mozak je, brate, nešto što možeš da kontrolišeš, kako kaže Tate. I zato, brate, nekad treba da sediš u tim govnima i da ne ideš na posao i da se usereš u gaće. Zato je dobar dnevnik, zašto moraš da provedeš dosta vremena kroz introspekciju i to sve. Moraš da posvetiš vreme tome da zapravo osjetiš to, da daš sebi tih 10 minuta, da zapravo sedneš i gledaš u zid i osjetiš to. To, eto, Ogi, jel si hteo nešto da dodaš? Pa ne, ne, iskreno, razumiješ što si htio da kažeš, ono, sad mi jasnije da ste prekinuo, ne bi se završilo ovako kako si krenuo. To. A jedino, ako imaš kad, čisto pošaljen sajt, ajde, pošalji odmah. Pošalji. Mada, bit će sigurno jer si prije govorio da je moj dizajn smeće, ali je to. A koliko si dizajnovo radio posljednjih 3 mjeseca? Evo ga, u generalu. Koliko si uradio dizajnova u posljednjih... U zadnje vrijeme? Da. Pa... Možda 10. Desetak. Nisam više. Dobro, ajmo kako se zove. Gde su mi dizajneri? Samo sekund da šerujem screen. Boom. Slao sam i Johnny mi isto sugerisao ponešto da ispravljam, ali je to čisto ono da... Da, sad ćemo ovako, sam se da sharem screen, boom, your entire screen, screen 2, boom, op. Evo ovako, Wolfpack se zove website, home, šta je subscribe? Aha. YouTube kanal ima Instagram, svašta nešto. Da. Dobrodošli u naš klub. Dobrodošli u naš klub, pomeri gore. Smanji ovaj section ceo sa njihovim vukom. Smanji ga dosta. Smanji ga da ti ova linija donja bude kad se uđe na sajt odmah tu dole. Ček, možeš samo ponoviš koja jer sam znači, na fonu pa ne vidiš. Nebitno, možeš da pogledaš call posle ponovno. Znači ova linija koju sad pokazujem ovde treba da bude ovde negde. Treba da bude dobrodošli u naš klub dole. Wolfpack mora da bude veće mnogo od naslova dobrodošli u naš klub.
Također, nisi ispoštovao ni jedan jedini princip od navedenih principa iz EOTI. Znači, ti si uradio nemoralno posao. Sad ću da ti kažem, odmah. Nemam feedback, gasim feedback zato što mi je palo na pamet što je najbolje da uradiš. Znači, ti si nemoralno uradio ti si nemoralno uradio sajt. Znači, ti nisi etički izveo ovaj projekat. Zato što nisi uzeo, kako se zove, onaj web design tutorial i prošao kroz njega dok radiš sajt. Znači, postoje principi koje nisi ispoštovao tamo. I to bi trebalo da uradiš. Znači, uzmi ovaj sajt kao bazu sada i otvori, brate, kafe bar Roma i kreni da ga gledaš iz početka i implementiraj sve principe o kojima govorim. No. To je to. Znači, sajt nije gotov. Super je što nisi još naplatio, zato što ne zaslužuješ pare za ovakav sajt. Zato što nisi dao svoj maksimum. Moraš da prođeš principe. Naslov treba da bude o oferu njihovom, koji je njihov proizvod, zašto ljudi treba da pogledaju njihov sajt, a ne Wolfpack. Padding, ono, brate, prostor, fontovi koji se koriste, veličine fontova, funkcionalnosti koje si ugradio itd. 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 Na sajtu, sajt je veoma siromašan i veoma lenj. Znači, ono što možeš da implementiraš te principe. Znači, možeš da implementiraš te principe, zato te smaram. Znam ja da si ti ograničen tehnološki i to sve, to je u redu, ali što se mene tiče, kad kažem budite moralni kada radite, ovo je nemoralno. Zato što imaš dostupne informacije i već si ih procesuirao, ali nisi ih implementirao. Da ne znaš za ono o čemu smo pričali, da nisi bio tu, ne bih ti rekao da je nemoralno. Rekao bih ti da prosto nije dovoljno dobro. Ali ovako govorim da je nemoralno, da će te Bog kazniti, da si pred Bogom napravio, brate, sranje. Zašto? Zato što imaš... I ovo sad zvuči grubo, zvuči kao da te jebem, ali, brate, pitaj Momčila, idi u kurac. Momčilo, brate, kako ide, brate, montaža? Jel si postao bolji montažer, brate? U posljednjih 10 dana, ono. Pa bar jednu petu. Eto, brate, to je to. Vidiš, ali zato Momčilo sada, brate, kad ode i pogleda se ogledalo, on kaže, okej, ja sam, brate, 5 puta bolji. Dobio je negativan feedback možda danas, ali, brate, sada kada se pogleda ogledalo, kaže, okej, 5 puta bolji, bum. I u srcu zna, brate, gde se čovjek nalazi, razumeš? I zato nemojte da mislite da napadam i kenjam konstantno i ostalo sranja. Nije da kenjam, rekao sam ti 300 puta da si mašina, brate, da si jedan od najjačih potencijala, ja i dalje stojim iza toga, najjačih potencijala sa dobro usmerenom energijom i sa nehajpovanjem sranja. Nemoj mi banjavaš na kolove sa klozovano, ćuti, stani, uspori, trošiš energiju, veruj mi, razočaraćeš se, zato što treba da padneš još 5 miliona puta. Ti si tek krenuo da padaš. Treba da se stropoštavaš, ti se u suštini treba da se kotrljaš, brate, ko ono da lupiš se u glavu, pa onda polomiš ruku, pa sjebeš akromioklavikularni, brate, zglob u ramenu, pa ti, brate, iščašiš koleno, pa, brate, sjebeš skočni zglob, pa treba da se stropoštavaš 10 godina još, razumeš? Nemoj mi, brate, banjavaš sa hajpom kao sjeban si i sad kao si uspeo da prodaš prdavac od 250 evra sajta jednom u 6 meseci. Mnogo veće standarde, brate, moraš da imaš. Mnogo veće standarde. Mnogo agresivnije treba da te boli. Mnogo više treba da te boli. Šta je s kompom? Kako? Šta je sa kompjuterom? A, evo ga, tu ubačen je SSD u njega i sad, ono, okej, radim, može se koristi da, ne znam, pravim sajt i to, ali naprije kada koristim duža tipa, od 3 sata malo počne da jebe, pa ga ono ugasi na 10 minuta i opet počne, ono. Da, dobro. Kakav si sa štekom para? Pa sad možda imam oko 200-250 eura kod mene, tako. A kakav ti je plan za kupovinu kompa novog? Pa...
možda u sljedećih, sad ne znam, ti si govorio o budžetu oko 1000 eura, budžet oko 1000 eura sigurno bi im trebalo još jednom, možda mjesec, dva, sve zavisi koliko budem u stanju da ubodem klijenata za sajtove i slično. Nećeš ubositi ništa, ajde da kažemo da je tako. Pa ako neću ubositi ništa, onda i 3 sigurno. Dobro. Mogu 300 eura mjesečno da... Ono. Dobro, skupi 600 evra i onda nam reci da, brate, pravimo sa 600 evra komp. Pa, dolađi u obzir laptop, ono, bio bi praktičniji, znaš. Dobro, dobro. Možda da uzmem da očisti računar za sada i da uzmem očisti drugara termalnu pastu. Očisti je, termalna pasta zameni, sve jasno, ovaj, a njemu je mator mnogo komp. Mislim, nije toliko mator, nego po onome što sam pričao, jasno sve, termalna pasta, kurac, palac, ali nije to, brate, pa mislim, Vix, brate, ti zabode na... Nije to bilo, da. Mora, brate, da se uzme normalna mašina, jebi ga. Skupljaj, brate, kako znaš i umeš 600 evra pa da pravimo mašinu. Vidjet ćemo, možda, brate, ima kompo, ima laptop za 600 evra koji će ti služiti makar za web dizajn. Ali hoćemo da te pozicioniramo da možeš da radiš i jebene šortove. Makar da budeš u toj poziciji, ali ako ćeš da čekaš, čekaj. Andrija, samo im reci, brate, samo izgovori naglas broj i ništa više i ćuti. Začepi gubicu za sada. A, brate, 180. 180, eto vam. 180 K. 180k, kad si krenuo da radiš, izvini, molim te? A, ne znam, možda negde krajem decembra. Malo ranije, malo. Ne, početkom decembra, izvini, ranije malo. Tako. Bravo, mili, bravo. Hvala. Ljubi brat, 180k. I znaš, onda dođe Baba Jaga i u fazone, ako vam treba neki savjet. Ajmo, Andrija, lepo ti da držiš ovde Sigma Coaching Call. Inače, Andrija je bio dovoljno ljubazan da, da kako se zove, da pristane na podcast i ono, u fazonu da razgovaram sa njim, zašto hoću da razgovaram sa njim o tome, da pokušam, interesuje me jako, da pokušam da iskopam šta on tačno je uradio drugačije toliko od, ne znam, od, brate, na primjer, šta me interesuje? Interesuje me šta on radio drugačije od Miloša. Jer Miloš je hasler, Miloš nije lenj, Miloš je ono hasler i to sve. Interesuje me šta on tu drugačije uradio od Miloša da postigne to. Tako neke stvari hoću da iskopam na tom podcastu, tako neka pitanja hoću da nađem, zašto hoću ja da naučim, zašto hoću ja da postanem bolji coach, i hoću da naučim od tebe koje su tačne informacije to tebi najviše doprinele, ali to ćemo ostaviti kako se zove, samo sam hteo da dropnem to kao info, ostavit ćemo to za drugu priliku, da razgovaramo in depth o tome, zato što hoću da to bude onako značajnija epizoda. Dobro, Dimitrije. Ćao svima. E, ovako, prošle nedelje smo pravili onaj ofer za website za onog lika što pravi neke izmene na kamionima i tako da. To. Tad smo rekli da mu, kažem, strukturu upravljanja toga, prva nedelja je pravim kopije, pa mu šaljem na feedback i ja sam to sad završio, večera ću da se čujem s njim i da mu pustim to. Znači, ja mu samo šaljem dokument sa tekstom, onako, po sekcijama i... Čekaj, šta, on je pristao? Da, ti si ono tada rekao 3000, ali me on, pre nego što sam ja bilo šta rekao preduhitri, rekao njegov, pošto je početnik, budžet je 1500. Da. Mislim, pravo ti kažem i sa 500... I ti si bio u fazonu, ajmo, let's go, boli me kurac, daj samo i pa evra za sajt i to je to. A mislim, to je drugi ono što se kaže. Da, ne. Prvi je bio, da. To. Buraz, ne, samo da se razumemo jednu stvar. Ja kad kažem stvari, to da, to, ali opet ti nisi bio glup. Da olinuješ na moj savjet i sad ideš na drugi sajt u životu da moraš da naplatiš 3K. Nego si drugi sajt u životu naplatio samo i po. Evo nam ga još jedan big win. Čekaj, znači pristaje samo i po. Čekamo, da. I večeras ću mu reći, pošto zbog nekih provizija koje je spominjao tamo, pošto mu ja odmah rekao, kako si mi ti rekao, da je plaćanje
polovina posle prve, odnosno to je sad kad je kad se šalje kopi, i da je druga polovina kad se završi draft dizajna. Ali on mi je neke provizije tamo pričao, pa večera ćemo da razmotrimo tu temu, ono plaćanje, hoće da plati sve odjednom, ali je bio skeptičan, ono kao da plati sad celu sumu, ono ja se ni pojavio, slučajno, da. Znači ni slučajno, samo odmah, ni slučajno da pristaneš na njegove uslove financijske, sem ako kaže ajmo cela suma odjednom. Sada. To, da znam šta da mu kažem, jer večeras čekam ga da završi s poslom, on je ono minus 8 sati, pa večeras kasno se čujemo. I znači da mu kažem da, da li, on je rekao da hoće celu sumu da plati odjednom, nismo još uvijek završili temu tačno koja nedelja. Nijedna nedelja. Odmah, šta? Odmah 750 evra. Ako hoće. Ili hoćemo celu sumu. Veruj mi na reč. Dobro. Znači, veruj mi na reč. Veruj mi. Ovo, kad ti, ovo, ovo je 100%. Znači, znam da je soma i po, znam da si u fazonu, ono, kao jebem ti mater, brate, soma i po, brate, pristaću i to sve. Veruj mi, Buraz. Mnogo je važno, mnogo je važno da imaš dovoljno poverenja u sebe i svoj proizvod. Da, brate, si u fazonu jednostavno, ako, brate, ti nećeš sad da platiš, ima neko ko hoće. Mnogo je bitno da imaš taj mindset. Da, ja. Jer ta, samo, gledaj ovo, i sad ću da ti kažem nešto. Čak i da izgubiš sale, to ti je ekspresija slobode. Ekspresija slobode pred Bogom. Rekao si Bogu, slušaj Bože, ja, brate, sam slobodan čovek. Mene pare neće, brate, zatvoriti u zatvor nečiji. Ja biram kako živim život. Ja biram svoje uslove. Daćeš mi 750 evra, nije milion. 3000 ti košta jedan jebeni, brate, onaj proizvod. Pošikurac, imaš ih 10 mesečno. Ima da mi skeširaš 750, kreditna kartica, bum. Možemo da ti rešimo, brate, kako se zove, samo second name, bum, first base. To, brate, fakturisanje može da se, znači, samo računaj ovako, postavi se u poziciju, ovaj, imaš sve što ti treba, znači te, mentalno, samo da znaš. Znači, možeš da naplatiš, brate, fakturu, kako se zove, samo da imamo, samo sekund. Možeš da naplatiš fakturu, brate, možeš da mu pošalješ fakturu i radi se international wire transfer, boom. I onda odradiš onu akciju, onda odradiš onu akciju, brate, odradiš onu akciju, nađeš nekog sa paušalom, Stefana. Stefane, ti si paušal? Momčilo je paušalo. Momčilo je paušalo. Uzmeš momčila, brate, odradiš sa momčilom, momčilo, izdaj mi fakturu za ovog baticu, momčilo izda fakturu za baticu, brate, i lepo mu naplatiš, razumeš? Ove, nema tu, nije to komplikovano. I daš momčilu, inače pravilo ti u igri 10% da se daje od dila. Naprimjer, ako uzmeš da radiš sa nekim tako preko paušala. Ili otvoriš svoj paušal, mada to ne bih radio dok nemaš ono stabilan cash koji ti ulazi, ulazi da, u firmu. Ili, brate, otvoriš onaj first base koji sam pričao, firstbase.io, i onda vršiš naplatu iz inostranstva i povlačiš samo sa kartice Pionirove koje dobiješ ili šta god. Ali, brate, Dimitrije, molim te, znači preklinjem te sada, please, please, shvati me preozbiljno za ovo. Uložit ćeš, gledaj ovo, jako je važno da ti generalno, brate, poslovno iskustvo bude pozitivno. Jako je važno da te ne izjebu kao Ogija. Ekstremno je važno, makar na početku, zato što ne smeš da se isfrustriraš. Ja znam da si ti u fazonu, da, ali ja imam mentalnu sposobnosti da izdržim svašta, ostaću ja u ovoj igri, izdržaću. Ali Buraz, desit će ti se da čale tu, brate, udare kola, moraš, brate, da radiš, kako se zove, izabraćeš stabilniji posao zato što nisi imao rezultate odavde. Moraš da napraviš rezultate odavde. Da bi napravio rezultate odavde, moraš da shvatiš to najozbiljnije moguće. Amateri pristaju na tuđe uslove financijske. Nemoj to sebi da dozvoliš. Znači, to se jednostavno ne radi. Recimo, vidite ovako, gospodine, politika firme je tako, možda, gledaj, znaš šta ja radim u takvim situacijama ako hoću da izbegnem neprijatnost, ako me mrzi da se raspravljam? Kažem, politika firme je takva, ne biram ja, izvinite. Ja ipak radim za nekog. Izmisliš da ti imaš nekog za koju radiš. Da, jasno. Kažeš, ja nisam sam u priči, ne mogu tako da, nisam, eto, nisam sam u priči.
imam ono partnera sa kojim sarađujem na ovakvim projektima, on je iza kulisa, kurac palac, nisam, ako ćeš već da se pravdaš. Znači ono, ako si u fazonu, ako ti je uncomfortable da kažeš samo to je tako i tako je i da ćutiš, što bi ti preporučio? Preporučio bi ti da kažeš izvinite, to su ono, that's the company policy. A ja, možemo da se dogovorimo, ne, I understand, it's all good, but it's company policy. But can you do the, yeah, for sure, 100%, but we have to have this upfront. But you are a scammer, sorry, a risk you will have to take. The end, razumeš? Znači, zašto? Zašto ćeš da investiraš dve nedelje života i u podsvesti. Možeš ti svesno da pokušaš da kažeš sebi ne, izduvao sam zato što je on debil, nije ovo, nastavit ću ja dalje. Ali veruj mi da će da ti iscrpi energiju iz daljih koraka napred. Ne smeš da dozvoliš da iscrpiš energiju na mentole koji te jebu. Recimo, pola je sada i pola je na pola projekta. I veruj mi da je na pola projekta. Znači, mora da bude na pola projekta. Radimo sa strancima, brate. To je ono što bih hteo da vas upozorim sve sada. Radimo ipak sa strancima, ljudi. Mnogo situacija. Imaš gde... Ja nisam imao takve zato što sam ja sa Srbima to naučio. I čim sam izašao na tržište, odmah sam znao prosto kako stvari funkcionišu. Nisam uopšte se pozicionirao tako od samog početka. Ali imam situaciju... Imam ovaj brate Čeda, što ste ga videli na Ulix YouTube kanalu. Klijent, brate, klijente samo, kako se zove, ne plati. Nestane. 3 mjeseca si sa njim na kolovima. Radiš sa njim proaktivno, bolesno puno. Upoznao si mu brata, sestru, kevu, ćaleta, ćerku. Samo nestane. I još plus imaš... gomilu tih manipulacija i malverzacija online koje su ono u fazonu prosto jednostavno mogu to da urade i boli ih kurac. Razumeš? Mogu to da urade. Čim mogu to da urade, 100% može to da uradi 100% bez posledica. Znači možeš da mu duvaš kurac. Iz tog razloga moraš da pretpostaviš da će to uraditi. Ako može. Onda će, znači uvek ideš na najgoru opciju, spreman si za najgoru, nadaš se najboljim. Znači, nemoj da se zajebavaš sa tim, stvarno. Moraju da, plus će imati veći respekt za tebe i tvoj proizvod kada iskešira odmah. Biće mu bolje, pričao sam vam zašto je cena proizvoda izuzetno bitna kako bi se definisao nivo respekta prema vama kao kontraktorima. Ako si ti neki mali smrad koji će tu da dozvoli da radi za nula mjesec dana. Zamisli ti da, zamisli sad dođem u Nike, doneću vam pare za mjesec dana, je li to okej? Okay? Mislim, je li kapiraš koliko je besmisleno? Da, jasno. Totalno je ono, apsurdno je. Ili uđem u prodavnicu i doneću vam sutra. Reci, Luka. E, znaš šta je to da je bitna stvar? Naprimjer, možda oni budu u nekoj guži, brate, ima neki svoje problema i onda ti, ono, okoliše, malo, sve to traje više nego što treba. Ako ti da kintu odmah, on ti je to platio, njemu je u interesu da se to završi što pre kako treba. Što pre, da, jasno. I još plus, još nešto na što treba da budete spremni. Dobro, može, ajde, šaljem ti sutra. Ako ima jedno odlaganje, momentalno zaustavljaš priču. Znači, čim prvo odlaganje uplate, i ako ti kaže poginula mi je ćerka u saobraćajnoj nesreći, laže. Znači, uplata traje, ljudi, 3 minute. Klijenti, kad god sam ih pritisao, znači, evo, imao sam, brate, situaciju sa češkom nekom firmom, kao, company policy nam je da šaljemo tad. Ja, moj company policy je da ne šaljem materijal dok ne platite. Bum, izvinjam se, plaćeno, bum. U roku od 10 minuta. Rekli su mi da im je company policy da plaćaju 2 puta mesečno, kao 16. i 29. I kao to im je company policy. I onda sam ja rekao, company policy mi je da vam pošaljem kurac u dupe i da vam ne pošaljem materijal. Ne, i rekao sam, I am so sorry, but I cannot forward you the materials without the invoice being processed. Koristim taj language, ono, kretenski.
I ovaj, i brate, i kako se zove, i naravno bilo je procesuirano u roku 30 minuta, izvinjavali su mi se sve to. Nema, to su bullshit. Ako ima jedno jedino odlaganje, jedno jedino, ako je rekao sutra šaljem, ako ima jedno jedino odlaganje, ogroman red flag. Znači ono, gasi projekat totalno, idemo dalje. Kapiš? Preozbiljno to shvati. Jasno. Jer ako se pozicioniraš sad kao mudonja, veruj mi, izbeći ćeš toliko glavobolje. Ja sam, brate, slao pretnje pred utuženje ljudima, jebene, strašno je ono šta sam sve morao da prolazim, pa me zove, hoćeš da ti jebe mater, ti meni šalješ pretnje, bre, pička ti materina, razumeš? Ja u fazonu, izvinite gospodine, nemojte kao da vičete na mene, niste mi uplatili pare za dogovoreni proizvod, jel možete da mi... Jebaću ti mater, dobro, prekinem slušalicu, pošaljem još jednu pretnju, bla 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 bla, i onda ti uplate pare. Ali onda si dupetom zatvori vrata. Znači, izbjegni taj ceo deo mučenja da te neko kara. Znači, nemoj. Samo reci 750 na pola projekta i to je to. Momčilo, aj na brzinu, jasno, pošto treba da pičem dalje na kol. E, samo hvala ti. Naravno, brate. Samo bih se nadovezao na tu istu priču, neću ništa novo da ti oduzimam vreme. U vezi one isto priče prošli put sa Dejanom Ivićem, zatvor. Kad god ima neki tako veći projekat, možda je pametno ići preko tih platformi koje štite i ovog klijenta i nekog ko pruža uslugu, naravno uz neki procenat, 10% je za nove, znači 10% od projekta bi se morao odreći, ali opet postoji neko ko prati sve to, iako, naročito kad je sistem plaćanja zagarantovan, znači kad neko ko daje pare, on je već uložio taj novac, te pare su na Upworkovom računu i ne može... A za nije Upwork 40%? Ne. 10% je... da li beš 20 možda? Nisam siguran, odavno nisam tamo ništa radio, ali kad neko ima stalno klijenta na Upworku, recimo od njega zaradi $5,000, nakon toga pada procenat na 5% možda. Da. Tako da, s te strane je Upwork vrlo koristan, isto i Fiverr. Da. Ali evo, kaže i Luka, mnogo više štite kupce, što i jeste tako. Meni na Airbnb-u kao hostu su jebali mater u pičku Airbnb-evci. Samo ti poližeš nam kurac, samo i to je to. Pojedeš nam dobro. Ne, pazi, realno... Moram da pičim, narode, ako hoćete vi nastavite call, ja pičim, ne znam da li će se ugasiti vama, svakako, see you next time. Dimitrije, na brzinu nešto, jel? Ništa, pitat ću ja Momčila privatno. Važi, hvala. Ljubi brat. Ajde, čao, narade. Pozdrav. Ćao.